klubu Lady of Wine, koji je kao i uvek održan u vinoteci Wine and Pleasure, obeležen je dan prokupca naše autohtone vinske sorte. Uz vino su svoje mesto našle i knjige, jedna posvećena mladosti, Tajna srca malenoga Željke Zebić, a druga namenjena svima kojima je ishrana prioritet. Dijeta je najbolji način da se ugojite, nutricioniste Ane Lipovac. Jedna čaša otprilike dovoljno da se podstakne kreativnost, dve su dobre da se probude sećanja, a tri su dobre za spavanje, četvrta ne valja. Ja se malo šalim, volim da kažem da sam zapravo ovu knjigu, koja je za moj prvi roman, naglašavam prvi, znači nije jedini, bit će ih još verovatno, upravo i pisala na obali Dunava uz jednu laganu čašu vina, laganu muziku, jer taj mir i ta priroda zaista daju čoveku snage, kao da utrostručuju vreme za rad i daju znatno više energije i poletnosti i dodaju neke boje svaku minutu koju čovek provede u prirodi. Ali zapravo ceo moj svet u oblasti vina i vinogradarstva je počeo pa pre par godina, pre 4-5 godina, dakle kada sam bila u dobroj drugoj mladosti. Prijatelji su mi posavetovali u trenutku kada sam imala problema sa zdravljem, tačnije sa gvožđem, da bi bilo možda dobro, s obzirom da sam pretovarena lekovima koje više ne podnosim, da probam da svake večeri popijem čašu dve domaćeg crnog vina. Oni su mi nabavili iz Zaječara i okoline upravo to domaće vino i posle 6 meseci, ja mislim da će uskoro doći žena koja je svedok svemu tome, moja krvna slika je bila kao nikad u životu. Moja želja je bila da tu temu približim, da tu temu pojednostavim, da tu temu nekako ljudima ulijem poverenje i da im ulijem neku nadu da rešenje gojaznosti možda može biti, da postoji put koji možda i nije toliko komplikovan kako ljudi danas se sa tim problemom nose. Da, u stvari je sve mnogo jednostavnije nego što se misli. To uključuje, na primjer, i našu temu i našu priču o vinu. Mnogi misle da je vino namirnica koja, u stvari, piće koje goji, ali ne mora uvek to da znači. Upravo tako, ljudi smatraju da isto jedne namirnice ih goje, dok ih druge namirnice mršave. Mislim da je to osnovna greška koju ljudi prate i na takav način se trude da to pravilo slede. U stvari da ih hleb i krompir goji, a da ih brokoli, ne znam, i neko povrće mršavi. Koncept je taj koji ljude goji, odnosno mršavi. Sve ono što mi radimo u toku dana ili tokom nekog perioda daće rezultat mršavljenja ili gojenja. Sa tim u vezi upravo to i jeste poenta. Znači da kada čovjek moju knjigu pročita na kraju i zadnja misao mu ostaje šta je u stvari poenta, šta je to čega ja treba da se pridržavam, to jeste jedna umerena, redovna ishrana. Tako da kada čovjek svemu tome da u ovom kontekstu i vino, to je u stvari jedna ista stvar. Umeće uživanja je isto tako jedan proces, jedan trening cijelog života i ne znači ni u kakvom smislu količinu, već prosto kvalitet momenta i samim tim naravno da je vino deo takvog užitka. S obzirom da je jedan od postulata ovog načina ishrane da ne goje namirnice već količina, uz srpski prokupac večeras su se odlično složili i hercegovački specijaliteti.